zaista budu naklonjeni da u ovoj godini blista i da naravno sve svoje želje ispuni i da ostvari sve ono što želi da ostvari, da nađe ljubav svog života, da se uda možda i tako sve, tako dalje. Da li ćeš tako raditi? Mislim, mi najviše to i volimo kad dođemo na tako neke naše privatne proslave, tako da naravno da hoću. Tamo sam si uželjela pravo da me poželi. Već mi nedostaje. Kako se osjećaš? Moram da ćeš sjajno izgledaš. Super sam, mislim, za divno čudo, onako nekako sam u par navrata mislila da ću biti malo drugačija, mada sve to fino podnosim i negde kao da nisam u drugom stanju. Mislim, znaš ono kad kažu kao žene, joj, dobro, ti si ona u drugom stanju, ja nemam još uvek te faze. Možda krene uskoro, ali za sada sam super. Znači, nema promjena raspoloženja nagle? Ima, nisu toliko nagle i mnogo kratko traju. Ali dobro, to je sve normalno. Mislim, to je bilo i kad nisam bila truda, sve mi žene to imamo tako. To je normalno. Veliki broj tvojih koleginica je trebao pa sve do 8. mjeseca u noći. Da li si ti obustavila sve nastupe i... Ja sam prestala da radim u 4. ili 5. mjesecu, slagaću vas sad. Pa mislim da je tako meni lakše. Imala sam puno zakazanih nastupa gdje se mnogo dugo putuje. Meni su doktori rekli da nije pametno putovati kolima na tako daleke relacije. Prosto nije bilo moguće putovati avionom, Bosna i Makedonija i tako nešto. Tako da sam ipak u dogovoru sa sve doktorima i sa svim suprugom svakako. Vreme je da malo, dosta sam radila, znaš, stvarno trebam nekako da onako se umirim, da uživam u tom periodu i da dam sve od sebe, da plod bude što zdraviji. Kako izgledaju sada tvoji dani? Što radiš kada se probudiš i kako teče vreme? Evo sam, hvala Bogu, počela lepo vreme, pa sad odlazim kod roditelje i onako ugrbim da se osuncam malo. Ali čitam knjigu, evo sad sam se navukla na neku knjigu o roditeljstvu, jel? I o svemu tome, prva godina, šta sve mogu da očekujem, tako da čitam te knjige i naravno filmove, uveč serije, Netflix je tu, tako da nije mi dosadno, uvek imam neku za animaciju, jel? Da li su ti davali savjet o roditeljstvu, rekla si da čitaš knjigu, ali da li prosto sveš neke savjete od prijatelja, odnosno prijateljice kolegine? Pa naravno, dobiješ svakodnevno po neki savjet, ali uglavnom je svaki savjet naslove se sada ne zna što te čeka. Tako da, eto, to i očekujem. Ali najviše, eto, primam savjet od svoje majke i prosto i od moje snaje. I eto tako, stalno nešto novo učim, nešto novo čujem, nešto novo pročitam. Stvarno je to jedan prelep osjećaj. Mislim, dok nisam ostala u drugom stanju, prosto nisam mogla da znam kako je i kako to izgleda. Sada je sve totalno drugačije. Sada shvatam majke. Shvatam šta znači reč majke i šta je majka. Šta misliš, kakva ćeš ti biti kao majka? Pa ne mogu to da znam, mislim da to zavisi deteta. To zavisi šta dete budi u tebi. Oj, ne znam. Verovatno ću nekim trenucima morati da budem stroga jer vidimo šta se sve dešava, izvini molim te. Šta se sve dešava i šta sve u kakvom će svetu dece da nam rastu. Potrudit ću se da budem i drugarica, ali da ne jenjava ni ta strogoća. Jer mislim da ipak nisam za ono batina iz raja izašla, nisam, ali kazna iz raja izašla, tako da u ćošak pa da se dogovorimo. Da li će tvoj suprug biti možda, ne kažem, onaj strašni policajac? Ne, mislim da neće, pogotovo ćerka kad mu dođe nema šanse, mislim on generalno nije takav tip. Tako da, ja se bojim da je one razmaze, kao što je mene moj tata razmazio. Meni mama onako bila malo strožija, tata me razmazio, pa se bojim da ne bude tako isto. Jer on me podsjeća dosta na mog oca, tako po nekim manjerima i po nekim karakteristikama, tako da verujem da će biti plan. Možda su se već neke kolege pitale, da li ste razmišljali o imenu? Jesmo, ali smo dogovorili da nećemo da vam kažemo još. Neko je malo. Tamara, jesi imala možda neki strah tokom trudnoće ili sada, je li došao neki strah? To je strah koji je neizbežan. Mislim da svaka žena vrlo dobro zna o čemu pričam. Prosto uvek se bojiš. Mislim, ja i nisam čak i vama rekla, sve do 5. mjeseca niste znali. Prosto iz tog straha, šta ako? Znaš, uvek postoji to pitanje šta ako se nešto dogodi. Prosto nisam se osjećala da je još vreme da kažem i uvek se bojiš. Evo sad malo pre kažem, baš svom mužu silazim iz stepenice i kažem, Bože, bojim se kad sam na štiklama da ne padnem. Sad se bojim da ikad me nije bio strah da ću da padnem. Sad, znaš, to je sve onako malo duplirano osjećanja i duplirani su strahovi i sve, tako da, ali mislim sve to.
ja kapiram da je sve ono što mi se dešava u glavi, sve mi je negde prirodno normalno, ajde, ja to sve sjedne na drugu, prođem. Ili ćeš moći danas da popiješ neku čašicu, možda alkohola nekog? Tu sam baš rigorozna, tu baš ne, to baš ne dolazi u obzir. Smatram, čitala sam dosta o tome i baš nisam za to. Možda jednu čašu crvenog vina, ali ako mi se baš, da evo do sad nisam ni jednom, ne znam. Ako se nešto desi, možda. Dragica nam je otkrila da se poslednji put napila baš kod tebe na svadbi. Na svadbi jeste. Pa je, nisam to primetila zato što sam bila na sve strane i nisam uopšte stigla, ne znam i da li sam sve stigla da ispoštujem i da li sam sve stigla da pitam i da li sam sve stigla da ispratim, ali videla sam svi bili veseli, to znači da su popili, tako da svi šta medila. Je Ja njoj ili ona meni? Ja sam onako simbolično jednu koverticu, zato što mislim da mi svi ljudi najbolje sebi sami izaberemo, da ja sad njoj kupim nešto što će ona da vidi da znam da je nešto sad baš treba i da sam sigurna da mi je rekla kad sam je pitala, sigurno bi joj uzela to nešto, ali pošto nisam imala ideju, stvarno nisam bila, priznajem, nisam bila snalažljiva ovog puta, tako da koverticu jedna simbolična.